Anja, tvoja slika je na bilbordu. Kaži mi koji je bio tvoj prvi utisak i raspoloženje kada si vidjela bilbord. Pa bilo je jako iznenađujuće. Nisam očekivala da će to biti ja, jer bilo je mnogo odličnih učenika, tako da bila sam jako srećna. Koliko je bilo teško, da kažem, popeti se na bilbord? Pa bilo je teško uskladiti dve škole, tako da bilo je teško. A kako su reagovali roditelji i prijatelji kada su te vidjeli? Bili su srećni, isto kao i ja. Ti si učenica generacije muzičke škole dr. Dragutin Gostuški. Koji instrument sviraš i u klasi kog profesora? Sviram klavir, u klasi sam nastavnice Jovana Mitić. Da li je bilo teško uskladiti sve obaveze? Pa bilo je teško, kao sam rekla, uskladiti osnovnu školu. Tako da u početku je bilo teško, ali kasnije je postalo sve lakše. Završila si osnovnu školu. Koje su tvoje dalji planovi u vezi tvog muzičkog obrazovanja? Pa ja to neću upisati muzičku školu. Nastavit ću da sviram i da se bavim time. Pa ćemo vidjeti. Ti se ipak nalaziš na jednoj životni prekretnici. Kako si je savladala? Pa trudom i radom. Na koju stranu krećeš dalje? Upisat ću gimnaziju u mom gradu. Kaži mi nešto o sebi van škole, šta voliš da radiš, čitaš, imaš li neki hobi? Pa igram folklor i naravno volim da sviram i da pevam u slobodno vrijeme. I za kraj mi kaži neku poruku ili želju koju imaš da poručiš drugima. Pa da pratim svoje snove.